Dobar dan. Dobar dan. Evo, dobri ljudi mi donose, ja donosim vam. Tu je... Dođi uzmi prvo ove tanjire. Polako. Ajde, ja ću ovo da ponesem. Idu drva brzo. Imaš samo jednu kutiju, pa ponesi još jednu. Dobar dan. Bako, kako? Jao, kašlje. Gde si ti? Ćao. Piješ ti neki lek? Jesi išla kod doktora? Pa išla sam. I? A šta piješ? Pa sirup piješ, ali pije mi se. Sirup? A ti? I on isto. Aha, stavi ruku na usta kad kašliš, da i njega ne zaraziš. On ovo i on se isto, i on isto kašlja. I ti kašliš? Ti li se ceo dan igraš taj telefon? Pa ceo dan papir. Ima još jedna kutija? Pa ima velika ona. Aha. I posle zatvori gepik. Aha.